neprijatnost tokom boravka i tokom kad ste kampovali? Zaboravimo sve ružno. Bilo je ružno, prošlo je, ostali smo živi, ništa nam se nije desilo. Samo jeste se uplašili kad sve to izdešavalo? Ne, imala sam Veljka pored sebe. Veljko taj ko je držao strah? Ne, nije držao strah, Veljko je bio hrabar i uspio je u roku 3 sekunde da upali auto i da šokira one koji su hteli da nam naprave loše, tako da ja mislim da su oni su se više uplašili od toga kako je on upalio kamper i kako je popalio sva sveta nego što smo se mi uplašili od njih. Pokušao je da napadnu, samo da znaju igradoci o čemu se radi, kako budemo pričati. Da, pa znaju već, to su svi pročitali, tako da su čak počeli da mi šalju poruke da ne širim nacionalnu mržnju, pa prosto eto što reče neko, pa dobro, nisu vas ubili, eto nisu nas ubili, ali prošlo je.